ovoj temi nastavljam razgovor sa gostom jutra, Dragišom Miječićem, koordinatorom radne grupe Nacionalnog konventa u Evropskoj uniji za poglavlje 35. Dobro jutro, hvala što ste sa nama. Evo, čuli smo reakcije iz Prištine. Ako pogledamo reakcije Beograda posle posete petorke, predsednik Srbije je rekao da su razgovori bili teški, ali da se nada da će se naći neki izlaz, iako za Srbiju nema lakih rešenja. Kakav bi to izlaz mogao da bude? Reakcije iz Beograda su zaista oskudne. Mi smo imali intervju juče predsjednika Republike, ali nije se nešto mnogo osvrtao na događaje od prethodne nedelje iz ovih pregovora, osim što je najavio da će ove nedelje biti nastavljeni razgovori i da će putovati u Brisel kako bi razgovarao na ovu istu temu. Mi vidimo još jedan pokušaj evropske diplomatije da u jednom brzom naletu reši sva ova nagomilana pitanja. Pre sastanka Evropskog saveta, Evropski savet se sastaje u četvrtak i petak ove nedelje, pre toga naravno tu je i sastanak ministara spoljnih poslova, članica Evropske unije koji se danas organizuje u Luksemburgu i tako negde i na pripremnom sastanku danas, a i na sastanku u četvrtak i petak, tema Kosova, dijaloga između Beograda i Prištine, bit će jedna od ključnih tema na tom sastanku i negde pokušava se da pre sastanka šefova država i vlada da se negde iznađe neko rešenje kako bi taj sastanak Evropskog saveta dao neke pozitivne rezultate. Što znači tako jaka diplomatska aktivnost? Evo, petorka je bila za vikend, danas Luksemburg, četvrtak i petak Brisel, Savet bezbednosti danas takođe. Pa vidite, ovo pitanje normalizacije odnosa još od potpisivanja sporazuma, to je od prihvatanja sporazuma u februaru i martu ranije ove godine, prosto nikada nije došlo u implementaciji nekako i teme vanrednih izbora, kasnije upada u administrativne opštinske zgrade i sve one slike nasilja koje smo videli, negde su stavili u drugi plan implementaciju sporazuma. Evropska diplomatija u ovom najvećem sastavu, uključujući i Sjedinjene Američke Države, pokušava da vrati dijalog u kolosek i da pokrene ponovo implementaciju. I otuda, naročito nakon ovog važnog sastanka Saveta Evrope, gde se očekuje mnogo odluka, pre svega vezano za stvaranje jednog novog finansijskog mehanizma za evropske integracije. Negde se očekuje da će u četvrtak i petak se usvojiti jedan paket od 6 milijardi eura, 4 milijarde u ovim zajmovima i 2 milijarde u grantovima kako bi se pospešile evropske integracije regiona, to će se zvati plan razvoja i negde se očekuje da dijalog Srbije i Kosova se pokrene sa mrtve tačke kako bi i Srbije i Kosovo imali benefite od pristupa ovim fondovima koje će se stvoriti, nadam se, krajem ove nedelje. Pa negde Borelji je rekao da je nastavak dijaloga i realizacija sporazuma uslov za dalju evropsku perspektivu. Apsolutno. Taj sporazum o normalizaciji odnosa, on je uslovio i evropsku perspektivu i Srbije i Kosova. Nama je naročito bitna evropska perspektiva Srbije, imajući u vidu da je Srbija odmakla u tom procesu, započela proces pregovora i otvorila nekoliko poglavlja. Negde sada se očekuje da Evropska komisija u decembru mesecu otvori pregovore sa Moldavijom i pre svega sa Ukrajinom i u tom naletu negde se očekuje da će i zemlje Zapadnog Balkana dobiti jednu novu šansu za evropsko pridruživanje, a toga svega nema ukoliko nema progresa u procesu dijaloga. Posle razgovora petorke, Lajček je rekao da je tema posete bila da se napravi napredak u implementaciji sporazuma o normalizaciji, ali da petorka snažno osuđuje događaje od 24. septembra u Banjskoj, da traži od Srbije punu saradnju, da svi budu privedeni pravdi. Kakav odgovor Srbije očekujete na te pozive? Pa vidite, vezano za Banjsku, od Srbije se zaista očekuje da bude kooperativna i transparentna u istrazi, ali Banjska nije presudan događaj
oprostite, majska nije predstavna događaj u procesu dijaloga, iako Priština to pokušava da nametne, prosto sve teme su na stolu. Tu je od izbora na severu Kosova, povratka Srbove institucije, formiranja zajednice srpskih opština, ali su i neke druge teme, kao što je blokiranje uvoza srpske robe na Kosovo, deeskalacija na severu Kosova. Zaista ima puno tema, tu je i tema energetike. Svakako, negde se očekuje da u ovom, opet kažem, naletu evropske diplomatije u vrlo kratkom roku do četvrtka ili petka ove nedelje da se mnoštvo tih pitanja reši sa jedne strane, a sa druge strane da ona pitanja koja ne mogu tako lako da se reši tako brzo, da one uđu u neku mapu puta implementacije koja je predvidljiva kako bi se rešilo u nekom izvesnom periodu u budućnosti. Za zajednicu srpskih opština Lajčak je rekao da mora da se napravi pomak u njenom formiranju. Od Kurtija nismo čuli takvu vrstu priznanja. Da li je realno da se na tome radi pre novih izbora na severu Kosova? Ja mislim da imamo dosta nezvaničnih diplomatskih potvrda da ova petorka je donela neku vrstu statuta zajednice srpskih opština koje će dve strane razmatrati u ovom narednom periodu i možda možemo očekivati na sastancima krajem ove nedelje da zaista i bude obelodanjena neka verzija statuta ili makar neka predviđanja kakva ta institucija zajednica srpskih opština, kako ona treba da izgleda. Naravno da Kurti je veliki protivnik formiranja zajednice, mi smo to videli ne samo sada nego u prethodnom periodu, pa čak on je i svoju političku karijeru gradio na tome da ne treba formirati zajednicu. Oni će pokušavati na prosto kroz ova dešavanja u Banskoj da sabotiraju takav jedan proces, ali čuli smo od Lajčaka da nema uslovljavanja, da prethodne obaveze moraju da se implementiraju, tako da ja očekujem da će evropska diplomatija, samim tim i diplomatija Sjedinjenih Američkih Država, izvršiti još jedan dodatni pritisak na Kurtija. Da li će taj pritisak uroditi plodom, to ćemo vidjeti krajem nedelje. Šta je to što je ostalo, ne računajući zajednicu srpskih opština, što je potrebno da Srbija ispuni, a šta Kosovo? Ima zaista jako puno otvorenih pitanja. Recimo, jedno zaboravljeno pitanje je pitanje energetike, potpisivanje komercijalnog ugovora između Elektrosevera i KEC-a. To je negde trebalo da se reši prošle godine. Pred grejnu sezonu nije se rešilo ni sada. Vidimo da Priština prosto preti da će ukinuti licencu Elektroseveru ukoliko se ne potpiše ugovor onakav kakav oni žele. Tako da to je jedno veliko pitanje. Drugo veliko pitanje je implementacije plana od tri tačke za deeskalaciju na severu Kosova, koji uključuje povlačenje specijalnih policijskih snaga iz administrativnih objekata, rad novo izabranih gradonačelnika na alternativne lokacije i kao treća tačka izlaza Srba na ponovljenim izborima. To pitanje ponovljenih izbora je jedno veliko pitanje. Ukoliko se organizuje na osnovu administrativnog uputstva koje je izdalo Ministarstvo administracije i lokalne samouprave Kosova, ono će trajati nekih 4 do 6 meseci da bi se organizovali ti izbori, a to je jako dug vremenski period koji kako Evropska unija, tako i Sjedinjene Američke Države neće čekati. Tako da ima jako puno pitanja i verujem da će se zaista pokušati do kraja ove nedelje puno toga rešiti. Saopšteno je da Velika petorka ima novi plan kako da odblokira dijalog Beograd i Prištine, međutim nisu poznati detalji tog plana. Šta bi on mogao da sadrži i da li će on biti po principu uzmi ili ostavi? Pa mislim da će biti velika uslovljavanja vezana za pristup ovom planu razvoja. Opet napominjem, to je 4 milijarde u zajmovima i 2 milijarde u grantovima. To je zaista veliki novac za razvoj i evropsku aproksimaciju, približavanje Evropskoj uniji kako Srbije, tako i Kosova. Tako da verujem da će s jedne strane biti šargarepa u vidu pristupa tim fondovima i daljim evropskim integracijama. Sa druge strane, bit će puno uslovljavanja opet vezano za evropske integracije, za međunarodnu afirmaciju Kosova. Naravno, bit će veliki pritisci prema Srbiji vezano za transparentnost oko Banjske. Znači, ima mehanizama i za kooperativnost, da se nagradi kooperativnost, ima i ako su jedna ili druga strana nekooperativne, vidjet ćemo, opet kažem, ova
ova nedelja je jako intenzivna u smislu dijaloga. Nismo napomenuli da je tu i sednica Saveta bezbednosti, ona je manje bitna u ovim odnosima, ali svakako je značajna i razgovor na tom nivou, na nivou Saveta bezbednosti. Puno toga će se dešavati ove nedelje i verujem tamo negde već za vikend imaćemo značajne rezultate, bilo u smeru saradnje i dijaloga, bilo u smeru dalje konfrontacije. Hvala puno što ste bili naš gost. Hvala i vama na pozivu.